Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo da naučimo da šijemo jednu kratku majicu, crop top. Ona će biti ovako do ispod grudi, bit će bez ramena sa kratkim rukavićima. Crop top koji se nosio ovog leta dosta često, dosta je modern, tako mislim da će se nositi i narednog leta, tako da ostanite uz mene da vidite kako se to radi. Mislim da će vam ovaj tutorial biti od koristi, bit će vam koristan. Za taj projekat koristim ovaj materijal, viskoza, 100% viskoza. Ovde imam 1 metar dužine materijala, širine 1,5. Igu koju ćemo koristiti to je 80/11. Odmah da kažem da ova viskoza jako prijatna na dodir i jako se lepo nosi preko leta, s tim što ona se malo i gužva, ali nebitno je, za leto je savršena. A mi sada prelazimo na izradu krojnih delova. Sada ćemo da krenemo da napravimo kroj za ovaj naš kratki topić. Ja sam uzela ovde jednu majicu na bretele koju nosim preko leta. Ona do duše ima malo u sebi elastina, ali ne mari, poslužit će nam ovde čisto za izradu kroja. Evo ovako, znači ovde ću da sklonim ove bretelice. Ovde da napomenem, ovde 10 cm ostavite, zato što ćemo da nabiramo materijal. Biće malo širi kroj za ovaj današnji naš projekat. A ovde ću samo da ispratim kako to ide oko ramena. I samo ovde jedna ravna linija. I to je to. S tim što mi ostaje da izmerim koja je dužina. Ja, na primjer, želim da moj crop top, kratki taj topić, bude oko 40 cm. To bi bilo negde ovde. I to je to, znači. Ovo je kroj, 1/2 kroja, jer ovde ćemo je presaviti kada budemo stavili materijal. Znači, isti je krojni deo i za napred i za nazad. Ok. Sada ćemo to da isečemo. Kada radimo rukave, potrebno je da izmerimo obim ruke na najširem delu ruke, znači obim ruke. Podelimo to sa 2 i dodamo 5. Tako da će to biti otprilike ovde ovako za mene. To je ta mera. Iskoristit ću ovaj pattern, papir. Da preslikam sa prethodnog kroja što smo precrtali. Ovo obavezno mora da bude isto. Znači, ovo je 1/2 rukava. Ok. I sad ovde treba odlučiti samo koju dužinu rukava želite. Pa, kod mene neka bude nekih 50 cm. Da vidim da li imam toliko papira. Nemam baš, ali ajde. Ja sam se odlučila da moja dužina rukava bude nešto oko 44 cm, ali vi možete sami da se opredelite ako želite da bude rukav duži ili kraći. To je to. 1/2 rukav, 1/2 bodis, odnosno
prednji zadnji deo. Kratki top. Ok, to je to. Ja sam svoje krojene delove opšila. Šta je sledeći korak? Uzimam rukave i spajam ih ovako, znači jedan štep ovako, to će izgledati ovako, jel? Kada se sašije, znači s jedne strane, jedan ravan štep ovde, a tako isto i sa druge strane. Jedan ravan štep. To će izgledati ovako. Stavljam preostali krojni deo i ovaj deo rukava sada ušivam sa ovim delom. Odmah ću staviti pribadaču. Tako. A isto to i na ovoj strani. Kada smo to završili, sve što nam preostaje za sada u ovoj fazi u kojoj se nalazimo jeste da spojimo ove delove. Znači, isto idemo istovetno kao i do sad, jedan ravan štep, širina boda 2, idemo odavde do ovde, takođe i na ovoj strani spajamo znači i rukave i ovaj deo bluze ovde. Znači, jedan ravan štep je dovoljan za to. I ovako to izgleda kada smo mi to sašili. Sad, šta je sledeće šta radimo? I to je u suštini veoma jednostavno, tako da kažem. Presavit ćemo ovaj donji deo. Ovako, na primjer, da bude ovde 2 cm. Svuda okolo. I to ćemo ušiti takođe ravnim štepom. S tim što nećemo ušiti skroz, ostavit ćemo, na primjer, ovoliki razmak da može tu da uđe lastiš. Pošto ćemo završavati, sve ćemo završavati sa lastišom. Ovde ćemo ubaciti lastiš, na krajeve rukava, takođe ćemo ubaciti lastiš, znači na jedan na drugi i naravno ovde. Ovo smo mogli da završimo i sa elastičnim koncem, ali za ovu svrhu današnjeg projekta našeg, mi ćemo ubaciti lastiš. Kao što sam rekla, znači kada šijemo jedan ravan štep, neka bude širina boda 3, ali ostavite, znači uradite sve ovako, sve sašijete i ostavite ovako jedno 2 do 3 cm prazno, jer ćemo tu ubacivati lastiš.
Eto. Sa svih strana smo uradili. Rukavi. Donji deo, gornji deo. Šta nam je sada još ostalo? Lastiš. Uzmete lastiš, obavijete lastiš oko ramena. Evo, kao što sam ja sada uradila. Da onako da vam bude prijatno, da ne bude previše zategnuto. Ok, to je neka moja mera. Kad smo izmerili kolika je ta naša mera, ja uzimam zihernadlu. Probušila sam taj lastiš, ok. I tražim sada onaj deo gde sam ostavila prazno, evo ga ovde. Ubacujem zihernadlu, to svi verovatno znate. I naboravam ovaj materijal, provlačim lastiš. Došli smo ovde skroz do kraja. I evo ga, konačno smo to uradili. E sad, uzimam ovaj drugi kraj. Moram da ga pridržim. Da mi ne pobegne. Ok. Odstranjujem zihernadlu. I sada ću ova dva dela da ušijem cik-cak na mašini. Znači, samo malo, ok, da vidim kako je okrenuto u redu. Ovako. A ovo je okrenuto s ove strane, u redu. Cik-cak na mašini. Širina boda 2. Idemo cik-cak. Jedno 5-6 puta da bismo osigurali ovo da se ne rašije. Višak ću ovde oseći. To je to. I sada još, znači ovaj deo što nam je ostao otvoren. Ovaj deo što nam je ostao otvoren, njega ćemo da zatvorimo. Isto ravan štep. To je to. Tako ćemo na isti način da uvučemo ovde lastiš, na drugom rukavu i ovde dole na donjem delu bluze. I kada to završimo, naša bluza je gotova i spremna za nošenje. I to bi bilo to za danas od mene za vas. Nadam se da vam se svideo video i nadam se da ste nešto naučili. Iskreno se nadam. A ako jeste, napišite mi u komentarima. Volela bih da čujem šta vi mislite. Mi se vidimo uskoro, vi znate šta treba da radite. Znači, lajkujte video, pretplatite se ako niste pretplaćeni za još više sadržaja i ja vas pozdravljam.